I ćao svima, evo nas u još jednoj epizodi Happy Wheelsa, ja i moj najbolji drug. Ajde, javi se. Da ste ljudi? Aj, pa možda krenemo. Šta ćemo sad? Idemo Get Bus Extreme. To. Može. Ajde, ići bre. Sviri. Može. Gde nađe, ali dobro, ovaj je baš za to. Gdeš sad? Opa, idemo. Idemo. Opa. Opa. O! Ne! Ajde! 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 Ja, ništa. Ajmo opet. Reset. Veoma malo mi je falilo da stignem. Ajde sad ti. Ajde. Evo, krenuo sam već. Da sad čekam malo. Može. Krećemo. Ne. Bravo. To. Bravo. Nisam od tebe. Jesam. Više sam od tebe. Dobro. Ajmo. Hoćemo isto još jednom, ajde. Ajde. Evo me ljudi, krećem. Krećem. Odemo noga. Kako ću ga zalepiti, nije bitno. Ajmo neki drugi. Šta je ovo, žena? Ajmo nju ćemo. Ajde bre. Ajde što nećeš. Mi neće. A mora ovo. Ajmo još jednom. Ajde. Gore. To je kao iz prošle epizode, ja mislim da je. Mapa, ajde. Op. Jao. Vidio? Ne. To. Ajde. I pobjeda. Resident Victory. Što izađe bre? Ne, zajce, može. Ne, ja ostajem. Ops. Opa, idemo, a vidiš da se presavi, sine. Exit. Ti nisi ni krenuo. Očajan si. Opa. Ajde. Sad. Bez nogu je ostao. Bez nogu. Opa, ali meni to ništa ne. Bravo. Ne. Šta je ovo? Ma ne. Čini se. Pa. Sad ja. Prelazimo stop. Da li je moguće da smo mi samo jednu stvar prešli? I to ono koju smo igrali, ja mislim, u prošloj epizodi, ako se ne veli. Inače, ljudi, šerujte, lajkujte, nama bi to puno značilo, vidite, evo, da smo mladi. Da, čuti bre. I šerujte, molim vas, lajkujte, nama bi to mnogo puno značilo. Ako ne vidite, ako vidite, mi se baš trudimo oko ovoga, radimo stalno koliko god možemo u škole, znate škole, evo sad ćeš malo kraj godine. Nama bi to stvarno puno značilo da nas subscribe-ujete, šerujete neki put. I čim bude kraj godine doći ću kod mog najboljeg druga, ovdje ću biti i ostaću, prenoći ću nekoliko noći i snimat ćemo što više klipova. Sada nastavljamo. Opa! Idemo. Šta je ovo?
Ide. Vidio? Čemu fora sam? Samo stepenice, čemu je fora, stvarno? Ne znam ni ja, verujem. Koja bolest. Idi bre, da je ovaj odlazi. Šta je ovo? Čekaj, ajmo nas. Nije to. Dok se on spušta, nije to. Jeste to. Vidi, glava mu od strašno. Nećemo opet, a? Ajmo još jednom. Ajmo još jednom. Evo ga cilj gore. Vidim. Sada krećemo. Samo brže tu slobodno, bre, tek dole je. Samo polako, nigde ne žurimo, ali tako? Žurimo, bre, neće mnogo iskreno, moramo bežimo. Pismo iz matematike. Mislim da jeste. Dobro, da ne stvaramo ljude, razumijem. Nastavimo sa igrom. Kao što vidite, čovjek si još održava lepo. Evo ga, kraj, gotovo. Ajde, preskoči glava, samo glava, nije bitno stalo. Jao. Ništa, ajmo dalje. Exit to main menu. Ajmo, alarč sete. Ovo nismo imali. Šta je ovo? Vidi. Bež bre. Rope swing, ajmo to. Ne, nije. Drži. I krećemo. I... Za malo. Pa može. Hvala ti ko bratu. Ajde se. Ne! Tvoj kraj je stigo. Nije. Ajmo se, aj se molim. Sad. I naravno ja neću biti kao budala igrati najtežu stazu. Ja ću uzeti lakšu. Kao na primjer... Što bi rekao Serbijem, Semu. Semu da igramo. A znam da ideš. Nazad, bre, ne tamo. Nije ovo baš nije lako. Pa još neki minut ćemo da snimamo, ajde. Inače, ja mislim da mi još ne trudimo se baš nešto previše sad oko ovih klipova, ali za sad. Ovako, pa... Evo sad još malo letnji raspust, da ćemo, mislim, svaki dan da snimamo. Možete, kao što sam već napomenuo, postavimo tako značimo da lajkujete. Inače, za Minecraft, ako želi da igra s nama, on i ja. Bre, ajde.